pričamo o momu. Ne, ne. Da ti kažem, Anđela, dovoljno je gospođa rekla da ime, imamo već neki karakteristika, nigde ovo ovaj uži karakteristika. Ona govori meni, ne mešajući deci i porodicu. A ti ako podržavaš to, onda ti imaš pravo. Odakle je pravo? Niste pričali. Ne. Odakle? Njena čerka nije u realiti, odakle je pravo? Mama, pa ja sve što se dešava u kući, ja imam pravo da komentarišem. Ali tvoja mama je meni mnogo toga rekla, ja neću da komentarišem. Ali ona petlja ljude koji nisu u realiti. Tako, ima pravo na sve. Ako može se spomene Ćazi, može se spomenuti. Pa ona ga pominje. Ne, on... ti si danas sam ga ja pomenula, ali ona ga pomenula u svađi sa mne. Nemoj da lažeš, nemoj da lažeš. Mene ne zanima, ti me uopšte ne zanimaš. Ali, pa naravno da ima problem kad ne mogu da potesem, pa moram da ga prokomentarišem. Da, važi. A svi ovi ljudi, samo nastavi, svi ovi ljudi. Pa ja ne pričam ništa, te, ajde, okani me se. Šta, ja ne sam da slušam šta drugi pričaju, šta? Viš da sam se ovde legao sam sa sobom. Okej. Šta hoćeš? Ja komentarišem ono što on komentariše, izvini, okanit ću te se. Pa naravno. Pa trebala si to davno da uradiš, da ga pustiš da živi. Ne, nisam ja trebala to da uradim, trebao je on da se okane mene, pošto se svi vi... A nisam, nisam! Ali ja mu nisam rekla, no sam te branila, Reta. Bravo, jeste. Ja sam te branila. Ja sam te branila, to mi je hvala. Nema potrebe niko ni da napada, nikoga ni da brani, oni najbolje znaju. Šta vam je, ljudi? Nisam. Čim je došao neko treći, odmah su u konflikti. Bilo ko da jeste. I ne komentariše ništa. U stvari, izvini, komentariše što je tvoja mama došla do mog petog kolena. E to komentariše. Koliko je to bolesno. Pa naravno. Gledaj, majku biraj čerku. Ulazi ovdje i kaže, došla sam ti ja do petog kolena. Sve znam o tebi. I tvojim. Nemoj kumim te, Boga, moram ja da perem. Hm?